Šta od običaja praktikujete za veliki petak, osim farbanja jaja i Uskrs? Da, pa nemamo baš nešto preterano mnogo običaja, je li tako? Da. Zapravo jedva čekamo da ofarbamo ta jaja i tu se nekako svi skupimo, i deca, i cijela naša porodica, moja sestra i njen sin. I to traje, to ushićenje i želja za farbanjem jaja nekih možda 5-10 minuta, a onda na kraju to sve ipak završi Ljubica, odnosno moja mama. Tako da nemamo Da, zubra. neki običaj, jedva čekamo posle da se sve to završi, da ručamo, da odmaramo i to je to. U stvari, poenta je da želimo da se skupimo i da budemo svi zajedno. Nemamo mi neki širi krug ni prijatelja ni nešto porodice, najbitnije tu bude i moja sestra i mama i tako neki na najuži članovi porodice i da se volimo i grlimo, pošto nam sad je već grljenje ljubljenje dozvoljeno i to Da. je nešto što jedva čekamo, A pošto je lepo vreme, pretpostavljam da ste na splavu svakako eto. Da. i za Uskrs. Jeste, pa mi zapravo, pošto je to 200 metara kuće, je odvojena od splava 200 metara, mi smo tamo vamo, trčimo u toku dana po 10 puta gore dole, a pošto nas ima toliko, oko desetak, ne možemo svi baš da se, mislim, budemo kratko na jednom mestu, a onda idemo gore dole. Jesu u to vreme spremio omiljeni specijaliteti. Šta sprema mama deci? Jel može da nam kaže? Pored jaja je prebranac. Da. Pa ne, pa To je, bi pa bolje. u principu ribu, kao i svi, pošto taj dan mora da se posti, jel tako? Neko posti mnogo duže, mi znamo taj dan. Riba i prebranac i neke salate. Ma nikakav spektakl mi ne pravimo, onako nešto najosnovnije. A za Uskrs je li ima ono, kako se zove, pečenica, jagnje, prase, jel se to vrti po dvorištu ili ne? Da, ne vrti se kod dvorišta, vrti se kod komšija. Aha. Nismo još došli do tog nivoa. Ali, da, jedva čekamo tu neku uskršnju trpezu i to nekako opet sve spada na moju mamu. Ona to sve organizuje i spremi najviše. Jel učestvuješ u farbenju, Pa učestvujem prvih 5 minuta. Pa ne znam baš ja Dakle, sve ti to, si isto kao deca, u da, stvari. tako je. Pa kažem, sve to završeno kada Ljubica i mama. Ne znam ja sad baš da, mislim, možda bi znao, nisam se nikad nešto bavio time. Ovo što oni rade, uvijaju čarapu, pa stavljaju listiće, razne biljke, možda umem, nisam nešto probao, evo sad ću da probam kako će da ispadne prvi put. Ima tu još raznih nekih, imat ćemo inovacije, sad ove godine prvi put, to je Ljubica smislila, iseku se onako od salvetica, onih tankih, tankih cvetića, Gdje razne biljke, kupaš? tako je, i otkrićemo posle stvari, oni da ne otkrijem ja kako se to završava. Ali to valjda ide na farbano jaje. To ćemo sve da napričemo eksperiment u stvari. Jel smijemo da otkrijemo da li ste im pripremili poklone? Ne Dok smemo. nas tako Ne ne smemo. smemo. Nikako. Pa, htjela sam da upišem baletsku školu, sad imam prijem i za nedelju dana. A posle baletske, kad završim baletku, najverovatnije ću na FDU. Tetka te priprema, je li tako? Da. Jel su naporne pripreme? Pa, u suštini jesu. Jesu. Da. Da li si spremna na sva ona odricanja koja balerine imaju? Pa, jesam. Jesi, čim to želiš Da. da upišeš. A šta te na FDU najviše privlači? Pa ne znam. Gluma me interesuje još od kada sam bila mala, kad sam gledala tatu kako radi. E, si imala prilike već do Da. sada da glumiš negde u predstavama školskim? Jesam. I sa tatom sam glumila u jednoj predstavi i u školskim predstavama, E, bravo. ovako. Načula sam da si osim u školskim predstavama glumila i u filmu, seriji. Šta je zapravo? Gde si se sve pojavljivala? Jesam. I u serijama i u filmovima i sinhronizovanim i ovako. Snimala sam film Senjor. Za... Serija Urgentni centar, je li tako isto? Da. A šta beše od crtaća? Da. Pa na Nickelodeonu uglavnom te dečije crtaće, dajem glasove, reklame za Deksiko, Super. A čime vas dvoje želite da se bavite? Pa ja bi želeo, prvo sam razmišljao o futbalskoj, sportskoj, pošto volim baš da igram futbal. I da branim, pošto sam golman, stalno branim u školskom sa drugarima i volim to. Kad je bila korona, sa mojim jednim drugom smo
igrali fudbal i dosta sam naučio od njega i učio me fudbal, pošto on dugo trenira. I razmišljao sam se o glumi, ali o tom, ono, snimao sam neki isto test, voice, ne znam kako se to kaže. I eto. Dobro, a ti, Ale? A ja bih želala da budem glumica. Isto. Isto, da. To mi je definitivno naloga i razmišljam isto da upišem baletsku, a da bi isto tako mogla kao tinja da završim kao glumica. I to. A što te to fascinira kod glume? Pa, za početak zato što tata glumi i vidim kako to se dešava. Taj proces, da. Da, i to mi se najviše sviđa. E, vreme je sad da izabere svako svoje jaje. Evo, ja ću ovo. Ja ću ovo. Hana, Hristos Vaskrs. Šta bi je, Hana? Hajde, druga. Hajde, mama. Hajde. Ti nema četiri. Meni je ostalo ovo. Izvolite. Ti nemaš, ti? Šta bi? Opa! Ne, nju sam ugotov. Pa, ko je pobednik? Jesam to sad ja pobedio? Ne, nisi. Aha, izvoli. Pa ti če. Vidim ko je to stalo. Ne, ovo je vrh. Dobro. Ti. Aha, ne. Pa, nadam se da smo uspeli i da vam se sviđaju kako, jaja kako smo ofarbali i srećan praznik svima. Srećan praznik!